tako? Izvoli ti ovde. Dobro, evo me, tu sam. Da nas dočekaju Bojana, Viktor i Andrej. Naši dragi prijatelji iz Bratunca stigli. Danas už... Dođite, drugari, ajde, hoće mama prva. Mama da probije led. Evo, Viktore, ti ćeš posle mame. Dobrodošli. Hvala. Samo te pitam prvo, je li vam lepo kod nas? Bogu, jeste. Može ovako mikrofon? Jeste, da. Ili jeste? Može malo glasnije? Jeste. Pa tako, da vidimo da si se probudio jutros. I da pozdravimo koje je tačno selo u opštini Bratunac? Selo Pobrđe. E, pa evo jedan veliki aplauz i veliki pozdrav za Pobrđe. I vi ste u stvari vlasnice jednog divnog gazdinstva. Samo delić svega toga danas u Šerenici. A više od veka traje cela priča. Pa da, pre svega željela bih da pozdravim sve vaše gledalce, kao i sve ovdje u studiju i da vam se zahvalim što ste nas ugostili u vašoj predivnoj Šarenci koju mi svi u Bratuncu rado gledamo. Ove godine obilježavamo 105. godinu tradicije, da kažem, postojanja rasadnika Nešković. Bravo. Hvala. Ja sam četvrta generacija i kako koja generacija dolazi, svi ostavljamo neki svoj pečat. Moj pečat je vezano za seoski turizam, agroturizam. Pored toga želim da napravim jedan filmski festival, jer moja sestra je reditelj i pre dve godine njen debitantski film je osvojio 53 nagrade širom svijeta i bio je u konkurenciji za nominaciju za Oscara. Iako sam ponosna, a sad se spušta veče. Pa bravo. A nećete da pravite taj festival? U mom selu. U vašem selu. Nego šta. Mogu ja nešto kažem samo? Ovi krastavci ovdje su nepravedno zapostavljeni. Pravda za krastavce. Ja se izvinjavam. Ali cveće je ovaj sve, znaš. Ovo treba da... Za vas. Pa divni ste. Za vas oba buketa. Ajde, ko će? Hvala. Gospodine Šarenac, nikada niste dobili cveće. Osim Marti za mene, hvala. Hvala, pozdrav za Pobrđe. Je li ovaj svo cveće tako lepo u rasadniku? Jeste, da. Kod nas je sve divno. Ali nije samo cveće, naravno, ratarska kultura. Jeste, mi se bavimo i proizvodnjom rasada. Iz bašte vaše domaće Pobrđe. Sve radimo i slatko, slanu zimnicu. Izlažemo na sajmu turizma već 4 godine. Ja se ovom prilikom zahvaljam Turističkoj organizaciji Republike Srpske koja je prepoznala kvalitet svega ovoga što mi radimo i hvala im mnogo. Pozdravljamo ih i mi. A ko najviše pomaže? Je li Viktor? Da, Viktor. Viktore, koliko imaš godine? 28? 12. 12? Bravo, Viktore. Nije to mala stvar. Znači, to je negde šesti razred ili pet? Da, šesti. Ćemo pozdravimo razrednu, drugare, sve da pozdravimo. Znači, drugare i razredu... Jel znaju oni šta si ti radio ovih dana u Beogradu? Čekaj, znaju mi da si ti imao neku dužu kosu. E, da. Jesam. Šta je bilo? Pa moja želja je zapravo bila da je doniram, da to bude u humanitarne svrhe. Međutim, niko nije to razumio, nikom nisam htio da pričam, ali eto, izgleda je došlo vrijeme da kaže. Nosio sam teglu vode za likone, da ne bi išao u muški veci. Inače, oni bi me sve izbacivali. I govorio, djevočice, idi odavde, idi odavde. Zbog kose? Zbog kose. Ja sam nosio teglu vode, ovakvu teglicu. Samo praznu i... Dobro, i sada si to šišao i donirao si kosu? Da. Za šta tačno? Za djecu koja imaju rak, jer moja kosa jako brzo raste i smatram da je neko djeci potrebnija nego meni. Ma ti si duže, ja moram da te poljubim, jel mogu? Ali vidi, mislim da i nastavak sledi. E, a šta onda čeka Andreja? Jesi mu već smislio plan? Čemo da šišemo i njega? Ako Bog da, ako Bog da, hoćemo i njega. Ukaži da vidimo, kreni se da vidimo koliko je kosa porasla. Da vidimo. I on pušta kosu, znači s istom idejom. Mama, šta su rekli za Andreja? Još malo? Jeste, da. Mi smo bili juče u udruženju svi uz djecu i predivna Mileva Ličina nas je primila, lepo dočekala, zahvalila se. Mi smo se njoj javili, naravno, par dana prije emisije i našeg dolaska ovdje. Tako da smo mi juče otišli, donirali smo kosu. Oni su vidjeli Andreja i rekli su neka još par centimetara. To mnogo znači tim djevojčicama koje žele da imaju kosu bar do ramena. I smatram da ukoliko je neko različit, ukoliko ne želi, jer Viktor zaista nije željao nikome da kaže i ja sam to poštovala. Niko nije znao da on pušta kosu upravo da bi je donirao. Da, imao je jako mnogo neprijatno. Nažalost, ali evo, ja mislim da će se dosta... Da će njima da bude neprijatno. Da, da. Došlo je njegovih 5 minuta. Ne mora, ne mora to da se razmišljava. Hvala. Bravo, bravo, Andrej, za tebe. Pozdrav za Pobrđe i najveći za Bratunac iz Šarenice danas. Hvala. Hvala, drugari.